Ja sam Saša Stojanović, trener judo klubu Partizan Leskovac, nosilac crnog pojasa prvi dan, inače jedan od trenera Milana dok je još bio klinac. Klub nam je osnovan 1972. Kao takav prvo je radio kao sekcija, pa smo se posle vremenom prebacili da budemo judo klub. Ja radim sa mlađim kategorijama, dok Milan kao takmičar i trener radi sa starijim, pošto su mu više ovako kao sparing partneri, pa za sad imamo negde oko 40-ak deteta u mlađim uzrasnim kategorijama. To su bukvalno sve uzrasne kategorije, znači od poletaraca, pionira, kadeta, znači imamo ovako od sve, da kažem, sve uzrasne kategorije. Dobro je, odlično se nalazim u ulozi trenera. Treniram sa starijima, treniram starije i treniram i ja sa njima u isto vreme. Pa i to sve zavisi od deteta. Znači ima deca koja, da kažemo, malo brže sazre, ali mislim da je najbolje tu neki period između 7., 8. i 9. godine. Znači ponovo kažem, sve zavisi od deteta, ali zato što mislim da već sa 5-6 godina deca još nemaju taj neki, jer prvo stvarno u judo morate da imate disciplinu. I kad dođu na trening mora da postoji tišina, znači dete mora da sluša, mora, jer ipak to je sport koji zahteva, ja moram da to dete obučem da pada, da se ne povredi, ako je ono nemirno, ako je, može doći do toga da me ne čuje, da se povredi prilikom pada, znači po meni najbolje vreme za dete je negde prvi, drugi, treći razred, znači u tom nekom periodu. Onda može ranije, sve zavisi od deteta. A što se tiče našeg kluba, Milan je jedan od mojih đaka, znači on je, ima među najbolje rezultate, znači što se tiče, imamo dosta dece koji imaju dobre rezultate, ali moram da napomenem da je naša situacija ovde u Leskovcu takva da smo mi imali mnogo velikih problema za odlazak na takmičenje i da su uglavnom takmičenja koje su malo jače, malo bolje održavale u Beogradu, da deca, da ne kažem, sami sebe finansiraju. Pa najbitnija je disciplina, upornost, i ono što treba kod svakog deteta, to je da shvati suštinu toga šta vežba, što je najbitnije. A judo je specifično sport zbog toga zato što gradi samokontrolu, samoinicijativu. Znači, jer u ovom sportu, ovaj sport je gde si bukvalno sam. Znači, kad izađeš da se boriš, ti zavisiš samo od sebe. I to je jedna od stvari koja je kod deteta jako bitna, jer sad u ovom svetu gde je sve ubrzano, gde se sve dešava nešto brzo i da ne kažemo, ajde sad da ne navodim primere, deca trebaju da imaju tu neku samoinicijativu u sebi, da ne moraju da zavise od drugog. I mi tu se trudimo da to kroz trening, kroz tu disciplinu i kroz tu samoinicijativu, da on ima osjećaj da je za nešto zaslužan. A to je kad osvoji poen, kad pobedi u borbi. Znači, to je, meni je jako bitno da to vidim kod deteta, tu neku želju za pobedom. Znači, da smo uspeli da stvorimo kod njega neki preduslov da on sutra dan i u životu, kad postane čovek, da on ima tu potrebu da uvek teži ka nečim boljim, da teži da bude bolji čovek. I to je, mislim, da je princip judoa upravo tu najbitnije, i to je ono ka čemu i mi težimo kao treneri, da od te dece, od tih ljudi stvorimo da budu još bolji ljudi. Jer ovde, kad izađemo na strunjači, ono što je po meni najbitnije, a to je to uzajamno poštovanje. Naš poklon jedan prema drugom znači da ja poštujem što je on tu i da on poštuje što sam ja tu. I kad mi to usadimo kod njih i kod dece, onda mislim da oni sutradan mogu da budu jako dobri ljudi. I prema tome, zato i smatram da je to što UNICEF proglasio da bude jedan od sportova koji su ovako među najboljima, upravo zbog toga, zato što deca uči toj disciplini, poštovanje. A to smo mi negdje izgubili. Da poštujemo starije, da poštujemo jedni drugi, da poštujemo nekog, jer ja sam ovde zbog njih, oni su tu zbog mene i ja moram, koliko ja poštujem njih, toliko oni poštuju mene. I to je mnogo bitno. Samo ta filozofija judoa je ono, nije bitno
koliko puta si pao, nego koliko puta si ustao i nastavio da probaš ponovo da pobediš i da baciš. I samim tim judo uči decu da budu uporni, svakako pojačaju svoje telo, pojačaju glavu, psihu. Pored toga jako je dobar za koordinaciju, mi radimo padove, imamo veliki broj tehnika, bacanja, gušenja, radimo poluge, zahvate držanja, dosta je kompleksan sport. Krenuo sam u Leskovcu sa 7 godina, trenuo sam ovde do svoje 18. godine, sam upisao fakultet u Nišu, fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, tamo sam trenirao u univerzitetskom judo klubu Kinezis, bio sam 6 godina tamo. I takmičio sam se za Kinezis i tamo sam napravio neke od svojih najvećih rezultata. I tako da sad se vratio ovde, judo klub Partizan Leskovac vodim sada, ja i Sala trener, i trener za decu, ja sam trener za starije i ja spremam za takmičenja, imam najviše ciljeve, pa vidjet ćemo kako će to biti. U petom razredu osnovne škole sam osvojio, bio sam drugi na prvenstvu Srbije za, to su, ne mogu da se setim sad koja je to uzrasna kategorija, ali bio sam drugi na prvenstvu Srbije i tad je sve krenulo. Tad sam krenuo da se malo, kako se kaže, da krene malo ozbiljnije, koliko to može dete da trenira ozbiljnije. Pa znate kako, kada sam upisao fakultet u Nišu, fakultet sporta, tad sam krenuo u Kinezisu, Kinezis je ozbiljan klub i moje prvo takmičenje je bilo prvenstvo Srbije za mlađe senjore. Bio sam drugi, posle nedelju dana treninga, bio sam drugi na prvenstvu Srbije. Sljedeće godine sam bio prvi, bio sam najbolji takmičar u Srbiji do 23 godina. Onda sam osvojio senjorsku državnu medalju, pa sam bio senjorski prvak Balkana, pojedinačni ekipni. Bio sam treći na evropskom senjorskom kupu u Dubrovniku i tako, Ligu šampiona sam radio 4 puta, sa Kinezisom sve. Posle toga sam nešto malo bio u Beograd. Trenirao sam u žandarmeriji, jedno državno prvenstvo sam odradio za žandarmeriju. Bio sam treći na tom prvenstvu Srbije za senjore do 90 kg. U tom nekom periodu sam otišao za Sarajevo, zvao me trener Nemanje Majdova, njegov otac Ljubiša Majdov. Tad sam krenuo sa Nemanjom, krenula saradnja sa Nemanjom. Nemanja je veliki šampion, to za mene mnogo značilo. Tako da sam se posle toga vratio ovde i sad idem stalno za Sarajevo kad zove Nemanja, kad sprema za neko takmičenje, jer ja budem tu kao sparing partner, uz to i ja napredujem. Evo, prošle godine 2023. sam osvojio treće mesto na senjorskom evropskom kupu u Sarajevu i imao sam 5 mečeva, to mi je možda najveći rezultat do sada, najznačajniji, ja i najveći. Nemanja je izuzetan momak, mnogo je vredan i neverovatno je posvećen. To ono što može Nemanja se nauči, samo posvećenost, rad, disciplina. Pa super, ja s ovim momcima sad što radimo, što treniramo, zovem to sve moji prijatelji, drugari i što se ovog dela ovde tiče, mi odradimo sami bazu, tegove, bacanja, tehniku, štelujemo ovde, a što se tiče sparinga, idem stalno za Sarajevo, tu su nam prijatelji iz Niša, Kinezis, Akademija Ivezić, tamo idemo, to je inače Miroljub Ivezić, to je isto moj prijatelj, on je skoro otvorio svoj judo klub. Radio sam i ligu za njega prošle godine, osvojili smo prvo mesto u prvoj ligi i ove godine on radi super ligu. Mi imamo u planu i da judo klub Partizan Leskovac izađe na ekipnom prvenstvu Srbije, samo to je, treba nam malo vremena.
trenujem malo više vremena. Da, da, radio sam mrvanje, slobodni stil i grčko-rimski. U slobodnom stilu sam bio prvak Srbije za seniore do 86 kg, a grčko-rimski sam radio super ligu. Sada ne mogu da kažem da sam bio nešto na ne znam kom nivou, ali sam bio sam dobar, mogu da pružim uvek dobru partiju. U rvanju drugačije su samo pravila i to je, radi mi sambo i kombat sambo sam radio. Bio sam prvak Srbije u kombat sambu i prošle godine sam osvojio medalju na prvenstvu Evrope u sambu, bio sam treći. Bilo je u Novom Sadu, je bilo prvenstvo Evrope. Što sad u zadnje vreme već to imamo stvarno pomoć grada koji nam izlazi u susret i sad se malo situacija menja, dobit ćemo svoju salu, ponovo kažem za sve to zasluženi Milan svojim rezultatima, svojim radom i mogu da kažem da je ne samo po rezultatima nego i po tome šta je učinio za judo sport u Leskovcu. Jako bitan jer je ga je, da ne kažem, izdigo na jedan veći nivo. Jer stvarno, posle njega sve ovo će da bude, mislim sad kad dobijemo tu salu, sve će to da bude na mnogo većem nivou i mnogo bolje. Jer mi smo uvek išli neke sale, pa nemamo strunjače, pa se uvek nekako ne možeš da upišeš ni dovoljan broj dece, dođu deca pa ja moram da ih, zato što nemamo gde da treniram. Sad je već sve to, biće mnogo drugačije. Pa, dobili smo veću salu, eto to moram stvarno da napomenem, pošto je grad stao iza nas i gradonačelnik, evo ovim putem se zahvaljujem gradonačelniku Koranu Cvetanoviću, gradu Leskovcu, jer su stali iza nas, dobili smo salu veliku, obećali su i finansijsku podršku za opremu, takmičenja i sve, stvarno su stali iza nas i evo hvala im. Judo scena je fenomenalna, nikad jača, imamo velike šampione na koje možemo se ugledamo, na Nemanju Majdova, Aleksandra Kukolja, sad i Strahinja Bunčić uzeo medalju, onda imamo sjajne žene koje isto prave odlične rezultate, stvarno svaka čast na svemu i Judo Savez je baš jak. Pa za mene judo način života. Stil života. Tako da to je, naučili smo, tu nam je od malene bio sale gde je nas učio da budemo disciplinovani, da poštujemo. Da... Prvo poruka roditeljem da dovedu svoje decu na judo, da se ne plaše. Judo nije sport koji izaziva agresivnost. Judo je sport koji ima zadatak da usmeri jednu pozitivnu energiju kod dece, znači gde će deca da nauče prvo samo kontroli, samo inicijativi, a posle će da nauče da, pored toga što će da nauče judo, naučit će i da to što ovde rade na treningu, znači ne upotrebljavaju na ulici. Normalno u slučaju samo krajnje nužde, ali i poručio bih znači, roditeljima da slobodno dovedu decu, da probaju, da vide. Judo je jedan plemenita veština, gde sve ono što ne valja je izbačeno, znači samo je ostalo ono što, znači to su bacanja i što je najbitnije, ne stvara agresivnost kod dece. Totalno super. Ja sam Aleksandar Stojkov, imam 21 godinu i judo treniram od svoje 6. godine, znači 15 godina treniram judo. Pa ja sam kao i svako dete, treniraš fudbal kad si mali, naravno, i posle odatle vidiš šta ćeš. I tata me odveo jednom prilikom na trening judo, ja nisam znao šta je to. I kad sam otišao tamo, svidelo mi se i ostao sam u judo. Pa shvatio sam tada kada na trenizima, naravno kad trenujemo s drugarima, uvek nas je bilo puno. Ja sam uvek bio dominantniji od ostalih. I to mi se svidelo kad sam dominantniji i jači i kad ih pobeđujem. I to se na takmičenje pokazalo i zato sam ostao u judo. Ja sam rodom iz Bečeja, tamo sam trenirao recimo 10 godina. I prilikom okolnosti zvali su me
prepoznali su moj kvalitet i zvali su me u judo klub Kinezis iz Niša. Tamo trenutno treniram, u tom sam klubu, a ovde sam igrom slučaja, moji drugari smo trenutno tu i morao sam nađem neku alternativu za trening i kontaktirao sam s Milanom. I on me lepo ugostio i s njim treniram ove nedelje. Bio sam juniorski šampion Srbije tri puta sve tri godine. Seniorski vice šampion tri puta za redom. Ove godine sam nadan zlatnom medaljom, za to treniramo. Prošle godine sam osvojio svoju prvu seniorsku medalju sa Evropske kupova u Sarajevu sa Milanom. Imam dve zlatne medalje sa Evropske kupova za kadete. I to su moji, da kažeš, bolji rezultati. I Evropski kup za juniore, bio sam treći u situaciji. Judo je neki, da kažeš, način života. Jer kao u životu neće uvijek biti sve sjajno. Tako i u judo. Pobeđaš, pa izgubiš. E, kad izgubiš, nije bitno da tu staneš. Povučeš crtu i nastaviš dalje s trenizima. Pored upornosti i istrajnosti, dosta je bitan metaliskop da veruješ. Jer ako ne veruješ u sebe, teško je da ćeš uspjeti. Pa, moja poruka je da judo je jedan lep plemeni sport, borilački, koji razvija čoveka u svakom smislu. Ne mora on da bude šampion, ali da zna da će se izgraditi u stabilnu ličnost, jak i čvrst karakter, u snažnu osobu koja će sutra dan u životu moći svuda da se snađe i biti uspješan u svemu što radi. Treniram, pa ne dosta, možda 4 mjeseca, 5. Pre sam trenirao i tako. Počeo sam da treniram jednostavno zato što sam od uvek znao da mi je ovo, zato što ja ovo volim. I pre sam trenirao baš dosta sportova, ali ovo mi je omiljeno i ja sam to znao još kad sam bio mali. Trenirao sam već jedno, sam kao mali trenirao 2 godine. Prestao sam da treniram, ne znam iz kojih razloga, bio sam mali, pa sam trenirao košarku, fudbal, svašta sam trenirao, ali sam se vratio jednostavno i ne planiram da stajem. Kako ti u klubu, kakvi su treninzi i treneri? Treninzi odlični, znači vjerovatno nisam imao bolje pošto sam trenirao u drugom klubu kad sam bio mali i trener je odličan, među najboljima, tako da nisam imao boljeg trenera. Sve radimo super, judo, on mi je partner i radimo ponekad tegove, tako i to je to. Pa za mene judo je život. Zato što kad sam bio mali, jednostavno sam voleo da se borim. To mi je svoj sport, nije me toliko zanimalo kao recimo plivanje i tako te stvari, iako su i to dobri sportovi, ali jednostavno sam voleo da se borim, da sparingujem, kako bi rekli. Reci mi, kako vidiš sebe u budućnosti, kakve su ti ambicije? Pa, očigledno da planiram da budem i dalje ovde, da organizujem ovo, da ostanemo i ja i oni i tako ti mlađi. I reci mi, za kraj, koja bi tvoja poruka bila svim tvojim vršnjacima? Zašto je bitno da se bave judom ili generalno zašto je bitno da se bave sportom? Pa, zato što jednostavno ne znam, nije dobro jednostavno da se tako, da se ne bave sportom, bolje da budemo zdravi, da budemo sve u tom smislu, ako ne treniramo, šta jednostavno radimo u životu. Ja sam Bojan Girić, imam 15 godina, judo treniram već 7 godina sa pauzama. Pravio sam pauzu nekih godinu do dve, pa se vratio u novi klub, bolji klub dosta. Treneri su odlični, trener je najbolji, što se vidi po njegovim rezultatima. Nikad nisam imao boljeg trenera ni u jednom sportu, bez obzira što sam trenirao dosta sportova. Trenirao sam baš dosta, na primjer, košarku, fudbal, plivanje, stoni tenis, ali judo sam ubedljivo najduže trenirao i tu se je pronašao. Judo je moj omiljeni sport, po meni to je jedini sport od koga čovjek u daljem životu može da ima neke koristi. Na primjer, ne Bože, ako dođe do nekog sukoba, da zna čovjek se odbrani. To nije sport za napad, već za odbranu. Reci mi, kako vidiš sebe u budućnosti? Kakve su ti ambicije?
Bože zdravlje, htio bih da budem pravnik, sudija. Sad trenutno idem u gimnaziju u Leskovcu. Judo bih nastavio da treniram već još neko duže vreme. Poručio bih svojim vršnjacima i prijateljima da je dobro baviti sportom zbog svog fizičkog ali zbog svog psihičkog zdravlja. I poručio bih svima da treniraju judo, zato što je to veoma dobar i koristan sport.